Regionalna televizija Pirot proslavila je 20 godina uspešnog rada u holu Doma kulture. Direktor i glavni i odgovorni urednik televizije Pirot Vladimir Veljković prisetio se osnivanja i kolega bez kojih televizija danas ne bi bila jedan od retkih, ali nezavisnih regionalnih medija u Srbiji. Prvo oni ljudi koji su počeli sa radom te 1999. godine zaista postavili su veoma ozbiljne temelje kako bi ova televizija mogla da funkcioniše. Na samom početku, zaista mislim da je i prilika da se setimo i nekih ljudi koji su bili sa nama. Pre svega želim da pomenem Dragicu Pavlo Krstić i Aleksandru Stanković, bez kojih zaista ova televizija ne bi mogla da postoji. I zaista ne mogu ni da zamislim kako bi televizija izgledala bez njih dve. Takođe želeo bih da pomenem i čoveka Marijana Đorđevića, našeg dragog prijatelja Jožeta, koji takođe nije sa nama. I zaista i njemu hvala i hvala njima što su učinili da naši životi budu lepši. Ovo je jako težak i naporan posao. Ljudi koji su se bavili ovim poslom ili se još uvek bave, znaju koliko je teško biti na meti javnosti i truditi se da izveštavate istinito i tačno. To je nekako bio jedan od glavnih postulata na kojima je postavljena televizija Pirot i nadam se da smo uspeli da tako i istremo u ovih 20 godina. Svim zaposlenima i nekadašnjim kolegama televizije jubilej je čestitao i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i još jednom ukazao na današnji nezavidan položaj medija. Ja pamtim te 22 godine. Pamtim i te dve pre zvaničnog postojanja i mogu da kažem, nažalost, ne rastao sam, nego stario sam sa televizijom Pirot. Ali mogu da kažem da je televizija Pirot jedna od prvih pravih regionalnih medija u Srbiji, postala nezavisna, ostala nezavisna i ja vam čestitam na tome. Čestitam svima vama koji ste radili i koji sada radite u televiziji Pirot, koji se bavite jednim teškim poslom. Nažalost, novinarstvo je slabo plaćen posao u Srbiji. Uvek je televizija Pirot bila avangarda, daj Bože da tako ostane. Ono što mogu da kažem je da kada smo mi iz lokalne samouprave počeli projektno da finansiramo medije, tamo već daleke, čini mi se, 2006. jer je pre toga bila zajednička i je po Sloboda gde je bio televizija Pirot deo te kompanije, firme, da tako kažem, to je takođe bilo avangardno. Mogu samo da obećam da ćemo povećavati iznos za medije, da će sledeće godine sigurno biti mnogo veći. Nekadašnji direktor televizije Pirot, Miloje Nešić, pored čestitke, podsjetio je da je pre 22 godine pušten u rad prvi predajnik i link televizije Pirot na Crnom vrhu. Ono što je, mislim, važno da se kaže je da su kolege koje rade u televiziji Pirot i u drugim lokalnim i regionalnim medijima u Pirotu praktično dugo u poslu i čestitke na toj istrajnosti, na volji, na ljubavi prema toj delatnosti koju obavljaju, jer taj posao često rade u skromnim uslovima. Tako da je to zaista za poštovanje. Rekao bih još da televizija Pirot ima veliki potencijal kada su u pitanju ljudi koji tu rade, jer su pokazali prethodnih 20 godina da su veoma talentovani. I to se manifestovalo, rekao bih, pre svega u produkciji dokumentarnog programa, pa sugerišem kolegama da pokušaju da nastave tu produkciju. Proslavi jubileja prisustvovale su brojne zvanice iz javno-političkog, kulturnog i sportskog života grada Pirota.